Da, pa ja mislim da zaista moja oblast je toliko bila zgažena u Srbiji, uopšte na Balkanu, da praktično nije ni postojala i ne mogu da dozovem u sećanje tu vrstu ludosti i hrabrosti krenuti u pravljanje skroz privatnog festivala savremene igre neke 2003. godine. Ja, osim toga što sam imala izuzetan entuzijazam i baš tu hrabrost i ludilo, ništa drugo nije tu bilo, čak ni u mom obrazovanju, jer ja sam po obrazovanju baletski igrač pre svega i studirala sam u Njujorku plesnu notaciju, znači nešto što je daleko od nekog menadžmenta, ima malo te trgovačke krvi, ali sve ostalo je bilo u tome. I vežbala sam se dugo godina na samoj sebi, jer prosto sam svoje produkcije koje sam sama pravila 90-ih godina uspešno prodavala festivalima u svetu i nekako je možda bilo najteže reklamirati sebe, ubediti direktore velikih festivala, velikih pozorišnih kuća, da evo ja ću da dođem da odigram nešto, moja predstava je savršena, ja sam savršena, vidjet ćete i nekako mi se čini da u poziciji kada reklamirate i najavljujete i prodajete nekog drugog, to sve ide mnogo lakše. U svakom slučaju, kada smo počinjali da pravimo taj festival i uvek nekako govorim o množini, ali je u stvari u pitanju One Woman Show i dan danas. To je festival koji danas dovodi preko 500 ljudi u Beograd, umetnika, tehničkih ekipa, šlepera i svega onoga što ga prati, a organizuju ga samo dve žene. Znači, kada smo radili na samom početku, zapravo nije bilo publike pre svega za balet, pa ni savremenu igru. Kada ste odlazili u Narodno pozorište, mada to je još uvek takva situacija, tamo ste obično mogli da zateknete veoma staru publiku, publiku koja je došla zbog nekih rodbinskih ili nekih drugih veza i publiku koja gleda iz predstave u predstavu iste izvođače i mahom ne plaća kartu. Znači, to praktično i nije publika, to su neki posetioci. I savremena igra je predstavljala potpuni bauk, kako za publiku, tako i za sponsore, naravno i za medije, jer to je sve nekako uvezano. Da bi napravili neki trik sa tim prvim festivalom, ja se sećam da je moja ideja bila da dovedem nešto što će ljudi da prepoznaju. Prosto da to ne bude samo najavljivanje festivala savremene igre, jer znam da niko ne bi došao, nego smo otvarali festival sa jednom predstavom gde su koja je bila na muziku Robija Williamsa, tako da je Robiju, možemo da budemo zahvalni što smo napunili Sava centar. I sećam se da mi je glavni trik u najavi bio što su u predstavi igrale guske koje smo uzimali iz Zološkog vrta Vuku Bojoviću, isto da se zahvalimo. Tako da je to bilo i uspela sam da dovedem jedan ruski balet, naravno ruski balet, ali sa savremenim koreografijama. I na tom prvom festivalu imali smo 6.000 ljudi. Znači, zahvaljujući ta dva Sava centra, sve ostalo je prošlo vrlo loše. Međutim, čula se ta neka priča, već drugi Beogradski festival igre je bio otvoren sa gostovanjem baleta Pariske opere. 10. festival koji je bio prošle godine imao je 18.000 ljudi. 18.000 ljudi koji su platili kartu i koji su došli da gledaju festival, što je užasno veliki uspeh ne za Beograd, nego za Njujork i Pariz i na čemu nam zaista zavide mnoge inostrane kolege. E sad, to nije bila borba samo za poziciju u Beogradu, Srbiji i regionu. To je bila pre svega borba za poziciju tog festivala i ovog grada na nekoj svetskoj mapi. Jer na prve naše festivale niko nije želeo da dođe. Prvo zato što tim baletskim igračima, koreografima i trupama koje sam ja želela da dovedem, Beograd apsolutno ništa nije značio u njihovoj karijeri, u njihovom CV-u. Znači, potpuno jedno nepotrebno mesto, jedan nepotrebni izlet, da ne pričam o tome šta su mislili o Beogradu. A s druge strane, Beograd u nekom drugom smislu nije mogao da im pruži, jer kad, na primjer, balet Bečke Štac opere, koji je baš bio prošle godine kod nas, ode u Pariz, onda oni igraju jednu istu predstavu, na primjer, Uspavanu lepoticu, igraju 20 večeri za redom u nekom
pozorištu. I to se apsolutno isplati. To znači, jedan šleper ode, on se istovari, predstava se namesti i 20 večeri iz večeri u večer se igra bez ikakvog pomeranja, nameštanja. Eventualno prvaci baleta se zamene da ne bi igrali isti i da to ne bi bilo eto dosadno ili da bi se oni malo odmorili. A kod nas treba da ubedite nekoga da dođe na jedan vikend u Beogradu, da odigra jednu predstavu, da igra ispod svake cene i da eto to prosto provuče, pogotovo kada su u pitanju te neke trupe koje po nekom svom zakonu internom imaju takvu vrstu pravila da mogu samo dva puta godišnje da izađu iz svoje matične kuće sa svoje matične scene, kao Milanska Skala, Pariska opera, Bečka opera, onda oni zaista gledaju da odu na gostovanje u Japan ili u Pariz, a ne da dođu u Beogradski Sava centar u kome nema ništa, by the way. Eto, tako da mislim da u tom smislu doći do toga da je Beogradski festival igre sada rangiran među 3 najbolja u Evropi i 4 najbolja u svetu, da nas porede sa festivalom u Lyonu, Amsterdamu i zaista da nas mnogi svetski stručnjaci zapravo porede sa svim onim događanjima koje se dogode, na primjer, u Parizu ili u Rimu, s tim što je ekskluzivitet ovog festivala da se kod njih svi ti događaji i plesni razvuku na po godinu dana, odnosno na čitavu pozorišnu sezonu, a ja uspem da ih sklopim u samo 2 nedelje aprila, da svi ti koji su najaktuelniji dođu u Beograd. Tako da mislim da je festival pre svega došao do sponsora. To su danas, kada pogledate listu, uvek internacionalne ili međunarodne neke firme koje su samo tu u Beogradu i uvek neki internacionalni ili strani menadžment odlučuje o sudbini festivala i kad god dođe odluka do stranca, odluka je pozitivna. Znači, svi naši sponsori su prosto strani sponsor. Nikad nismo imali domaću firmu kao sponsora i država je uglavnom protiv tog festivala, jer oni misle uvek lako je, a i ona ima sponsor, ima publiku. Što mislim da je jako loše, jer ovaj festival je i tekako potentan. Ako pogledate da je karta za predstavu u Milanskoj Skali oko 200 i 250 eura jedna karta, a da kod nas u Sava centru mi tu istu predstavu prodajemo za između 10 i 15 eura, onda i tekako može neka publika da se dovuče na vikend u Beograd i da pogleda neke vrlo, vrlo aktuelne naslove. Mislim da je ova Nacionalna fondacija za igru i uopšte baletska škola nastala kao društvena odgovornost Beogradskog festivala igre i nastala je isto kao jedna vrlo, vrlo ambiciozna ideja, s tim što ove sve produkcije koje dolaze na festival vi lako možete da izguglate, da vidite šta o njima priča New York Times ili Observer, a kad pravite školu, kad gradite neko obrazovanje, edukaciju, to se slabo vidi. Znači, na festivalu se sve vidi i publika je tu da aplaudira, da je se nešto manje ili više sviđa. Uglavnom vidite punu salu, mnogo natpisa u novinama i to je uspeh, to je to. A kad neko treba da drlja baletsku školu 8 godina, tu tek nakon 8 godina možete da vidite šta se dešavalo iza zatvorenih vrata sa pedagozima. Ono što je bila moja ideja sa školom, i tu završavam, jeste da isto toliko bude ambiciozna kao i festival. I da, pošto mi nemamo baletske pedagoge u Srbiji, mi nemamo baletsku akademiju, mi nemamo mogućnost za školovanje pedagoga i koreografa, da u Beograd dovedem inostrane pedagoge da rade sa našom decom. I da Beograd prosto postane rasadnik tih mladih talenata, ali i mesto gde će se praviti neke koprodukcije i mogućnost da taj festival nadalje raste. Znači, kao jedna vrsta, eto, prosto druge faze Beogradskog festivala igre.